Protest protiv izgradnje fabrike za reciklažu i preradu industrijskog otpada u Kovačici je u toku. Organizatori protesta su Slovačka stranka, Srpska napredna stranka, Grupa građana Zelena jabuka i Opštinsko udruženje poljoprivrednika Evrobanat. Protest je počeo 6. februara, danas već sedmi dan traktori blokiraju centar mesta, nalaze se dakle ispred zgrade opštinske uprave. Opštinsko veće je donelo odluku prema kojoj opštinska uprava neće raditi do daljnjeg zato što nema osnovne uslove za rad. O opštinskoj upravi, o protestu, o fabrici danas govorimo sa Laslom Vidačem, zamenikom predsjednika opštine. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Dakle, da počnemo sa opštinskom upravom, sa osnovnim uslovima za rad koje nemate. Dakle, direktan povod za donošenje ove odluke je koji, osim toga što se traktori već sedmi dan nalaze ispred opštine, na koji način vas direktno ometaju u izvršavanju vaših obaveza? Direktan povod je situacija koja se radikalizuje iz dana u dan. U suštini, ljudi koji treba da dolaze i na posao i da završavaju poslove unutar opštine, dobacuju im se, neprijatno im je i opštinsko veće smatra da to nisu uslovi koji su uobičajeni ili koji dozvoljavaju punu slobodu i građana i radnika i ne želimo to da krijemo, da se ne dešava ništa kad se dešava. Znači, opštinsko veće je to prepoznalo i donijelo takvu odluku. Oni su najavili da neće odustati, dakle, protest će biti dok se ne ispune njihovi zahtevi, a to je poništenje odluke o izgradnji fabrike. Da li to znači da dotle opštinska uprava neće raditi? S tim da u mesnim kancelarijama građani mogu da ostvaruju svoja prava. Da. Pa ja se nadam da će čitava situacija ipak doći do nekog prihvatljivog završetka. Ja se stvarno nadam da ćemo jednom sesti i stvarno staviti sve potrebne činjenice na sto i dogovoriti se kao ljudi. Možda je ovo odlična prilika da se još jednom vratimo na početak celog ovog problema. Da, ja bih voleo to stvarno u dve, tri rečenice da postavim malo stvari u neki redosled. Firma Unirisk je kupila parcelu u već postavljenoj radnoj zoni u boku 43 od privatnog lica. Nikakav upliv tu opština nije imala da li će kupiti, gde će kupiti i šta će raditi. Znači, od privatnog lica. Onda je Unirisk počeo da radi sve papire potrebne za sticanje dozvole za gradnju. Dozvolu za lokacijsku dozvolu i dozvolu za gradnju izdaje u ovom slučaju Pokrajinski sekretarijat za urbanizam uz upliv Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine. Mi već godinama imamo ovu napade na opštinu da mi dozvoljavamo izgradnju Unirisk i da smo mi kao opština za to. Od početka govorimo da to nije tako, da ingerencije opštine ne idu u tom smislu. Ingerencija je striktno pokrajinskog sekretarijata. Nama je opozicija stalno prebacivala da to nije istina, da u stvari mi guramo tu fabriku. Međutim, evo sad se dokazalo da izdavanjem ovih dozvola, lokacijske i građevinske dozvole, obe je izdala pokrajinska vlada. Osnovni problem je, što želim da naglasim, da opština ne može sprečiti, ne može ni na koji način oboriti nešto što izdaje viša instanca. Znači, oni mogu prema dole, ali mi ne možemo prema gore sprečiti izdavanje takvih dozvola. Znači, ako je tu dozvolu izdala pokrajina, zašto je taj protest usmeren prema vama? Pa ja mislim da je očigledno da se radi o političkom pitanju. Vi znate da su u maju bili izbori, da je u Republici većim delom pobedila Srpska napredna stranka. Nije tajna da oni pokušavaju u svakoj opštini gde je demokratska vlast na neki način da načnu
da tako kažem, tu poslanike, to jest odbornike u skupštinama, neke mame nekim obećanjima, neke pretnjom, pokušali su to i ovde, pokušali su u tokom leta da naprave veliku koaliciju Demokratska stranka, Srpska napredna stranka, kad ni to nije prošlo, onda sada rade ovo što rade. I ja želim da kažem da je meni potpuno jasno da među ovim ljudima koji se tu okupljaju ima jako mnogo njih koji iskreno su zabrinuti za zaštitu životne sredine, iskreno brinu o zdravlju svom i svoje porodice. I isto tako brinemo i mi. I ako sad govorim u ime opštine, i svaki radnik opštine i opštinske uprave, i ako govorim u ime Demokratske stranke, čiji sam član, i svaki član Demokratske stranke jeste zabrinut za životnu sredinu u kojoj živi. To uopšte nije pitanje. Ja predlažem da u toj našoj zabrinutosti da se objedinimo, i to je tema o kojoj stvarno možemo da pričamo. Ali onda bi voleo da budemo potpuno iskreni, da pričamo i o tim fabrikama koje svaki na svoj način, na neki način nešto zagađuje, ali da pričamo i o prskanju pesticidima, o divljim deponijama, o puštanju motornih ulja u zemlju ili još gore o tome kako se ta motorna ulja prerađuje se peći pa sagorevaju, pa kroz dimnjak izlazi stvarno kancerogeni dim. Da o svemu tome onda pričamo, ne umanjujući značaj bilo koje fabrike ili postrojenja koja ovde treba da se gradi ili da postoji. A da li mislite da među pristalicama ovog protesta ima tih iskreno zabrinutih za zdravlje, a da su možda na neki način žrtve neke manipulacije? Naravno da ima. Naravno da ima. Ja sam potpuno siguran u to da je lako nekog zaplašiti i zastrašiti. Vi lako možete napišati jedan letak trovačica ili već kako to piše i nacrtate na nju mrtvačku glavu. Naravno, pa i ja sam uplašen. Ja brinem za zdravlje svoje porodice i one koje volim. Ali jednostavno moramo sesti i argumentovano pričati. Neko ko je opozicija ima prava i može sebi da dozvoli da izmišlja i da neargumentovano priča, a mi koji smo na nekim funkcijama, em nas drži zakon, em odgovaramo i onima koji su nas birali i moramo da se držimo zakona. Ja u stvari govorim da mi kao opština se ne zalažemo za Junirisk. Neka se ne gradi, niko neće plakati za njom. Ali mi moramo da se držimo zakona i zakonitosti. Mi ne možemo da donesemo odluku, niti skupština opštine može da donese odluku koja je neodrživa. Oborit će se na sudu, nas će kažnjavati, mi ćemo trpeti i finansijske i svakakve gubitke i napade. Da su organizatori protesta u stvari upoznati sa tim koji je izdao dozvolu, možda potvrđuje i sastanak koji je prošle nedelje održan u opštinskoj upravi sa predstavnicima ministarstva. U kom su oni učestvovali? Tako je. Oni su zvali inspekcijski nadzor iz ministarstva. Ono se tačno zove Ministarstvo za energetiku, razvoj i zaštitu životne sredine, gde su dva inspektora izašla. Mislim da je jedan specijalni saradnik ministarke Zorane Mihajlović, koja inače je član SNS-a, Srpske napredne stranke. A drugi je gospodin načelnik inspekcijske službe. Oni su bili su prvo kod tog postrojenja koje postoji u Rakovici, pa su onda došli u Kovačicu, bili su na lokalitetu, koliko sam ja upoznat, i bili su onda u opštinskim prostorijama, uzeli su, pregledali su, ja ne znam da su poneli, verovatno jesu, sve papire na pregled. I suština je to. Mi čekamo sad, kao rešenje najveće instance, njihovo rešenje. Neka oni odobre ili neka zabrane ili nek povuku tu građevinsku dozvolu. Mi ćemo kao opština,
biti potpuno zadovoljni sa tim. Samo nek nam daju neko rešenje, nek izlazi iz ove situacije. A pre toga je pokrajinska urbanistička inspekcija i čak u dva navrata republička građevinska inspekcija izvršila nadzor i utvrdila da je sve što je rađeno, da je bilo u skladu sa važećim zakonima Republike Srbije. Tako je. Oni nama govore da su više puta od reči do reči sve te papire, sve te projekte prošli, da je to čisto, da je to bezbedno i da je tu sve u redu. Ja ne znam, ja nisam stručnjak za to, ali ja moram da verujem nekim ljudima, to jest ne ja, nego mi, ljudima koji su stručnjaci i koji su, valjda imaju te škole, koji svojim potpisom, svojim pečatom odgovaraju za to što potpišu. Za četvrtak 14. je opet zakazana vanredna sednica Skupštine, koju su opet zatražili, dakle, 13 odbornika opozicije. Da. Opštinsko veće prošle nedelje predložilo da se pomeri održavanje sednice, ukoliko do tada, do tog datuma, ne stigne ovaj izveštaj. Tako je. Pa jedinog smisla održavati Skupštinu ima ako imamo to neko rešenje iz Republičkog ministarstva za zaštitu životne sredine, ako imamo neko njihovo rešenje, mišljenje, neki zaključak. Onda mi možemo pričati o tome. I da vam objasnim, u ovim vanrednim sednicama Skupštine opštine od nas se traži da donesemo zaključak po kojem poništavamo detaljnu razradu urbanističkog plana, ili kako se to već zove, tih blokova 43 i još nekih blokova. Oni smatraju da bi poništavanjem te detaljne razrade mi u stvari poništili i građevinsku dozvolu koja je izdata Unirisku, koja je po informacijama koje ja imam, to ne stoji tako. Jer vi kad jednom dobijete građevinsku dozvolu, na osnovu zakonom propisanih papira i procedura, vi tu građevinsku dozvolu imate. Sad vam ja govorim kako stvari stoje, ne da li je to meni drago ili nije, ali tako je po zakonu. Vi tu građevinsku dozvolu imate, a od tog trenutka ne može onda niko dalje da investira i da kupuje i da gradi na tom bloku, jer je od tog trenutka poništena detaljna razreda. Znači, uslovi su se izgubili od tog trenutka, ali ne važi retroaktivno unazad. I, znači, mi možemo doneti takvu odluku, to na izgradnju Unirska opet neće uticati, a mi ćemo ući u problem da niko neće dolaziti ovde, dalje da nešto gradi ili da zaposli ljude i da napredujemo. I šta će se desiti dok ne stigne taj izveštaj? Znači, organizatori najavljuju i dalje radikalizaciju protesta, spominjali su neke blokade. Da. Da li to može nekako da se spreči, na koji način? Pa, znate šta, ja sam u suštini, glavni razlog zbog čega sam ja danas ovde je moj lični zahtev i ovo hoću da kažem. U zadnje 2-3 dana ja osjećam lično da se javlja jedna atmosfera linča. Ja razumem političku borbu i razumem da se mi ne slažemo oko nekih stvari. Razumem i zabrinutost građana za svoje zdravlje. Ali ovo što se sada već dešava, mislim da je red i mislim da bi trebalo da glasno kažemo i da upozorimo da ovo ne ide na dobru stranu. Ovo što se sada dešava sa predsednikom Skupštine, gospodinom Puškarom, sa predsednikom opštine, gospodinom Krišanom i sa svim odbornicima koji čine većinu u Skupštini, ovo uopšte nije dobro. Njima se preti, šalju se poruke SMS-ovima, na društvenim mrežama, ovde je došlo do veoma, čak više nisu ni teške reči i pretnje, već postoji napad na imovinu gospodina Puškara i jako, jako ozbiljne pretnje. Ovo, to nije nešto što nas vodi rešenju. Ja nisam nikad verovao da bi se mogao naći u takvoj situaciji. Ako pričamo o gospodinu Puškaru, to je čovek koji je četvrti mandat predsednik Skupštine. To je čovek
za koga ja lično znam i 1000 puta sam doživljavao kako se bori za svoju zajednicu i kako svakog komu se obratio njemu pomaže, svim civilnim organizacijama svakom je izlazio u susret. I sad on kao neko koji je blizu 60 godina, koji ima svoju porodicu i treba da prolazi kroz to, zato što ljudi ne razumeju da on ne može da stane na put izgradnji Unirisk. On nije vlastan da to, da ne može uraditi. Onda mi stvarno treba da se zapitamo u kakvom okruženju živimo. Jer ja sam uvek mislio da ako neko čini dobre stvari za svoje okruženje, za zajednicu u kojoj živi, da se to prepoznaje, da se to ne zaboravlja. Pa kako sprečiti da se to dalje nekako dobije neke veće razmere? Znate šta, u ovoj zemlji postoji zakon. U ovoj zemlji postoji organi koji su plaćeni i stručni za to da ovakve stvari vide, prepoznaju i na vreme da reaguju. Mi smo imali razgovor sa policijom, oni su bili su veoma korektni, ali to oni nama govore, ne, to je u redu, nemojte vi samo da reagujete, znate šta, i na mene su nasrnuli prilikom jednog ulaska u Skupštinu. Nasrnuli su, i šta sad čovjek da radi, znate, šta je to što smo mi uradili loše, kažem, radili smo samo tako kako treba po zakonu. Ovde se sad odjednom zaboravilo. Pa mi, kao opština, izdvajamo ogromna sredstva za zdravstvenu zaštitu. Kupujemo, imamo najbolje opremljene domove zdravlja. Za decu u predškolskoj, u školama, gledamo da mi za tu decu za koje su roditelji zabrinuti, pa i mi smo za njih zabrinuti. I mi za njih radimo, izdvajamo sredstva i razmišljamo o njima. Sad se odjednom to sve zaboravilo, sad je neka druga priča, a ja vam tvrdim da je to politička priča, a da su ljudi uplašeni i da se oni koriste u svom strahu da bi se postigao politički uspeh. A to znači oboriti skupštinsku većinu silom i atmosferom linča. Ja mislim da u ovoj zemlji još uvek se skupštinska većina postiže na izborima. Izbori su bili i građani su glasali. Ako se nešto ne radi dobro ili ako neko greši, postoji istražni organi, postoji sudstvo, postoji opet sistem, postoji zakon. Ali ovo ne liči na to. I ja vam kažem, ja sam veoma zabrinut zato što se neki ljudi tako provlače po blatu. Nisu to zaslužili i ova zajednica to ne bi trebala da dozvoli. To je moje mišljenje lično. A na osnovu kog zakona oni blokiraju centar Kovačice? Oni imaju pravo... A dok li to možda traje? Pa ne znam, u policiju su nam rekli da može. Oni su zakazali tog 6. protest od 3 sata, od 11 do 2, a onda su predali zahtev za nastavak protesta i policija im je to odobrila. Slušajte, niko ne želi, to su naši građani, niko ne želi sad njih, mi nemamo tu želju da njih neko silom sklanja odatle i sve to. Mi samo želimo, u jednom trenutku mi ćemo morati sesti i razgovarati. U ovoj atmosferi koja ne vodi smirivanju, nego vodi eskalaciji i svakim danom pojačanju intenziteta te negativne energije, ja ne vidim kako ćemo mi onda sesti jednog dana pričati. A da li ste pokušali u poslednjih nekoliko dana? Da, bilo je kontakata, ja mislim da je koliko i danas trebalo da bude po raznim linijama, ali nisam upoznat šta je sa time do kraja bilo. Da li želite još da se obratite našim gledaocima, građanima? Pa ja bih samo da ponovim još jednom. I mi smo isto tako zabrinuti za našu životnu sredinu. Ako ministarstvo donese odluku ili donese rešenje da poništava građevinsku dozvolu firmi Unirisk, mi nećemo plakati za njom, ali mi, što se nas tiče, moramo da radimo po zakonu, a po zakonu mi ne možemo ni na koji način
ukinuti tu građevinsku dozvolu. Za to je pozvano Ministarstvo za zaštitu životne sredine, ministarka Zorana Mihajlović, koja je članica Srpske napredne stranke. Mi ćemo i dalje pratiti celu ovu situaciju, a vama se zahvaljujem. Hvala lepo.